Dragi moji, dobrodošli na kanal. U današnjem videu pokazat ću vam recept za jednu od najlepših pilećih čorbi koju možete napraviti od krajnje jednostavnih sastojaka. Za početak uzmite 2 čena belog luka pa ga usitnite. Ja sam koristila onu spravu, a vi možete i ručno. Zatim jednu srednju glavicu crnog luka koju ćete iseckati na neke sitne kriške, a potom i 2 velika krompira. Ja ih seckam kao što vidite na ovako dosta krupne kockice za ovaj recept. I na kraju 2 velike šargarepe koje ću da isečem na malo krupnije kolutove. I sve ću to da prelijem sa 4 supene kašike maslinovog ulja. Možete upotrebiti naravno i bilo koje drugo ulje koje imate. Promešajte. Odnesite na srednje jako zagrejanu ringlu da se sada to sve lepo ukrčka i prvenstveno da luk pusti svoj miris i ukus. Za to vrijeme ovdje sam pripremila 250 grama pilećeg filea. Iseckat ću na nešto krupnije kockice za ovaj recept. Možete vi sitnije, ali mislim da je ovako sada trenutno lepše. Sada ćemo provjeriti povrće. Ako vam nešto malo se lipi, možete vrlo malo da dolijete vode i tako da dinstate nekakvih 5-6 minuta, a potom da sklonite sa strane povrće. Dodajte u šerpu 50 grama margarina ili putera, a zatim i iseckanu piletinu na kocke, pa sada to sve dinstajte. Možete pojačati jačinu ringle na nešto iznad srednje da se meso blago ukrčka, odnosno da potpuno upije taj puter ili margarin, da bude mekano, ali nikako da se sada zaprži, neka ostane mekano. Dodajte i povrće nakon nekakvih 5-6 minuta unutra, sve zajedno pomešajte. Dodat ću kocku za supu, malo soli, jednu kašikicu i poslije malo bibera. Vi možete da začinite naravno po vašem ukusu. Sve ću preliti sa 900 ml hladne vode. Za početak to će biti dovoljno. Vatra može da bude nešto iznad srednje. Sve ćemo zajedno da promešamo i sačekajte da sada počne da vrije. Kada vam ispliva luk na površinu, ja ću crni luk da sklonim jer mi ne treba unutra, a pustio je ukus i sada poklopite. Dok se naša čorba kuva, spremamo jako fin preliv zaprašku, nazovite kako želite. Dodat ću 4 supene kašike jogurta, 1 supenu kašiku brašna i jednu veliku kutlaču buljona iz supe, pa ću sve to zajedno da promešam. Unutra dodajem 1 supenu kašiku sirćeta, možete i limunov sok, i izlupat ću 1 cijelo jaje, pa ćemo sve to da zamutimo. Ovo će dati zaista jako fini ukus i pogledajte kako je fin ovaj krem, zaista predivan i doprineće i ukusu i mirisu ove božanstvene čorbe. Možete ga skloniti sa strane do upotrebe. Sada ćemo provjeriti našu čorbu kako se kuva. Ja sam dodala još 400 ml vode tokom kuvanja. Moja šerpa ima 2,5 litra i uvijek negdje održavam 2 litre vode. To je negdje meni dovoljno za ovu čorbu. Poklopite još malo i kuvajte. Da bi se skuvalo povrće i meso potrebno je nekakvih 50 minuta otprilike. Vi sada probajte, po želji možete još začiniti, pa ćemo dodati i naš fini krem koji smo zamutili. Možete smanjiti vašu ringlu na srednjem i još 5 minuta ovako kuvati dok se čorba lepo ne zagusti i to će biti to. Sada možete isključiti vašu ringlu. Odgore ću da pospem malo sveže peršuna i imam mešavinu ljute paprike, pa ću da pospem odgore. To je baš zaista jako ukusno. Ta mešavina paprike ima u sebi i limunovu koricu, tako da doprinosi jako ukus. Vama recept za najlepšu pileću čorbu na mađarski način. Ovo je inače recept od moje mame, zapravo i od bake, jer tako smo ga nasledili. I ovdje je specifičan način sečenja sastojaka. Kao što ste vidjeli ovdje na samom početku, iskoristila sam 1 glavicu malo veću crnog luka
i potrebno je da ga iseckate ovako što sitnije moguće. Apsolutno sve sastojke je potrebno da pripremite tako, barem tako kaže originalan recept. Sipajte malo ulja u šerpu pa odnesite da se blago prodinsta luk. Za to vrijeme ćemo mi spremiti ostale sastojke. Koristit ću 2 šargarepe i kao što isto vidite sečem sada šargarepu na toliko tanke karike što tanje možete, tako je spremite. Eto, otprilike to ovako izgleda, pa ih pripremite i ostavite sa strane. Ovo je zaista jako drag recept i ja sam zapravo željela da ga pripremi moja mama, ali pošto je povredila ruku, onda ću ja po njenom uputstvu. Biće nam potrebno i oko 300 grama pilećeg mesa. Ovdje imam pileći file i kao što vidite isto sečem na jako tanke kockice. Mislim da zapravo ne može tanje. Eto, koliko uspete da isečete sitne kockice, tako i spremite. Ja ću sada meso da stavim na jedan tanjir pa ćemo ga začiniti. Po ovom receptu bi trebala da se stavi unutra 1 kafena kašikica bibera, zatim 1 srednja kašika vegete, ako nemate tu srednju onda uzmite 2 male kašike i 1 velika ravna kašika slatke mlevene paprike. Odgore sam sipala vrlo malo ulja i sve to zajedno pomiješala i ostavila da se marinira. Od sastojaka bit će nam potreban i ovako jedan malo veći krompir koji ćemo također da iseckamo na što sitnije kockice. Ovaj recept uopšte nije težak, a stvarno ćemo dobiti jednu posebnu pileću čorbu i ona je zaista posebna zbog još jednog sastojka koji ćete vidjeti u ostatku videa. Dok smo pripremili sve ostale sastojke, na jako laganoj vatri meni se luk blago prodinstao, pa ćemo sada unutra za početak da dodamo i krompir. U sam krompir dodajem 1 malu kafenu kašiku soli i sada to sve lijepo zajedno miješamo da se sa svih strana prodinsta krompir možda nekih 2 do 3 minuta. Zatim unutra dodajem i meso. Zaboravila sam reći da je temperatura ringle nešto iznad srednje. Sada lijepo prodinstajte i meso. Potrudite se da u ovih prvih 5 minuta dinstate bez dodavanja vode, a potom možete dodati unutra oko 150 ml vode za početak, zato što meso i krompir treba lijepo onako da se ispeku, pa ćemo dodavati vodu povremeno. Ja ću u samom startu dodati, kao što sam rekla, 150 ml. Sve ću da lijepo promešam i da poklopim, a nakon toga u provjeri nakon nekih 10 minuta dodat ću još 150 ml vode i otprilike to će mi biti dosta. Dok se sada spremaju meso i krompir, spremit ćemo i pirinač. Potrebna je ovako jedna mala čaša od 100 ml. Otprilike tu ima oko 100 grama pirinča, ne više. Dobro ga operite i ostavite da nabubri. Nakon 20 minuta provjerit ćemo meso. Ja sam se potrudila da se lijepo prodinsta. Povremeno sam dodavala vodu, ali ne pretjerano. Sada ćemo dodati pirinač koji smo procedili i dodat ćemo šargarepu, pa ćemo sve da prelijemo sa tačno 1 litar vode. To će biti dovoljno za sada. Lijepo ću da promešam, temperatura će biti i dalje iznad srednje. Dodajem malo suvog peršuna, ako imate svežeg, bit će još bolje, ali i ovaj će poslužiti. Sve zajedno lijepo promešajte, šerpu poklopite i ostavite da se pirinač i šargarepa kao i ostali sastojci skuvaju i omekšaju. Ukoliko vaša čorba mnogo vrije, onda možete smanjiti temperaturu na srednju i sačekati da se sve jako lijepo skuva. A to će biti nakon otprilike 15 minuta. Sada ćemo provjeriti da li je kuvan pirinač i ako jeste, u ovom trenutku možete dodati još 200 ml vode. U slučaju da želite malo ređu čorbu, to ostavljam vama po ukusu. I za sam kraj, nešto što ovoj čorbi daje posebnost, jeste da se unutra dodaje 2 velike supene kašike kisele pavlake i polovina soka od limuna. Ukoliko nemate sok od limuna, možete dodati sirće, ali trebalo bi baš da bude limun, čak se ova čorba služi sa kriškom limuna. Za kraj ću dodati malo mlevene ljute paprike, mešane,
I evo, naša čorba je gotova. Ono što je još interesantno jeste da je ona baš poprilično zasitna, tako da vam može u potpunosti zameniti i kompletan obrok. Naravno, muški mogu da je jedu i uz hleb. Sada ćemo je servirati. Stvarno je jako ukusna i poprilično lijepo začinjena, tako fino i kisi. Tako da je ovo zaista jedna jako lijepa kombinacija ukusa koju vam svakako predlažem da isprobate. Ako niste nikada probali, mislim da će postati vaš favorit. Javite mi kako vam se dopada. Nakon ukupno sat vremena naša čorba je gotova i možemo je poslužiti. Ova čorba je toliko lijepog ukusa da ukoliko ste prehlađeni, predlažem vam da obavezno pripremite, jer kako se kaže, pa bolestan bi ozdravio. Pa stvarno ukus ove čorbe je baš upravo takav da bolestan ozdravi, da zaista uživate u finom ukusu. Ne znam da li ste pripremali nešto slično, ali eto, kao što vidite, od krajnje nekih jednostavnih namirnica koje pretpostavljam da svi imamo kod svoje kuće, možemo napraviti nešto zaista jako fino. Posebno sada evo dolazi i vrijeme nekih prehlada, tako da je poželjno da se malo jačamo imunitet. Nadam se da vam se ovaj recept dopao i jako bih voljela da mi pišete vaše utiske u komentaru kako vi pravite, na koji način, da li vam se ovaj sviđa. Ako niste pravili, obavezno isprobajte.